i to je iskustva i viđenja sa njim. Sa Vojom Mihajlovićem. Sa Vojom Mihajlovićem, njegovim sinom. Pričaj nam o njima. Evo, ja sam tu napisao sve pa ću te pročitati, a sad ću vam reći. Vojo i ja smo bili najmlađi u tom štabu gde je bio Draža sa njegovim najvažnijim saradnicima i Englezima sa ovom... Evo, sa ovom emisijom, engleskom emisijom. Tu sam proveo 16 meseci, ovo je 11 meseci. Bili smo prvo u Mojkovcu, kod Mojkovca u Gornjim Poljima. Tu su Italijani došli sa druge strane Tare u kamionima i mi smo se spremili da, mi smo bili s druge strane Tare i počeli smo, spremili smo se da bežimo prema Sinjajini, da sa njima ne imamo sukoba. Italijani su malo prošetali pa se vratili nazad, ali smo mi primetili da je njih neko obavestio da smo mi tu i da je iz njihovog štaba došlo naređenje da traže Dražu. Odatle smo se preselili u Lipovo, kod Kolašina. I tamo smo bili sve do proleća, dok partizani nisu naišli, dok partizani nisu prodali kod Konjica. Draža je bio kod Konjica, ali nije se moglo odbraniti. Oni su potisli, malo bili partizane, ali partizana je bilo mnogo, a ovdje sa naše strane je malo bilo, ili Srbije nije bio niko, samo Crnogorci tamo. I on je napustio, on se vratio sa fronta i prešli smo u Zaostro, kod Berana. Tu smo bili nekoliko, jedno desetak dana. Odatle smo pošli preko Lima, Zatona i ovamo preko Sandžaka do Više Prijepolja. Tu smo se rastali. Ne znam šta vas interesuje njegov karakter, interesuje li... Pričajte sve što znate o Draži. Kako? Sve što se sećate o Draži, pričajte. Zašto je... Da je to bio... Ne mrzim ja ni komuniste, ja govorim po onoj istini. Petar Gračanin i Draža Mihajlović imali su isti karakter ljudski, a različite partije. A ja poznajem i jednog... Poznajem lik i jednoga i drugoga. Draža Mihajlović je bio izuzetno dobar čovjek. Nikad nije prošao kroz dvorište, samo smo njega pozdravljali, a nismo druge oficire, drugo... Bile su razne uniforme, ali nikoga pozdravljali nismo, a njega smo pozdravljali i ustajali. Nikada nije propuštio da ne odpozdravi. On je išao je primetio je da su malo veće porcije mesa za njih, jer se odvajalo za oficira, jednu 5-6 porcija se odvajalo tamo, da ne stoje u red sa vojnicima u kuhinji. Njemu se učinilo tamo da se veća pača mesa nego što je to po kartici. I on dolazi
Lično kod kuara Gvozden se zvao kuar, da mu se preti, ne sme da bude veća porcija za oficire nego za vojnike. Njegov sin, bio je mojih godina, isto su bili negde, on nikada niko nije ga oslobodio stražarskog mesta. Ni mene, ni njega, ali mene su, ja sam imao rođaka tamo, pa kada je hladno bilo vreme, oni dođu pa me zamene 15 minuta ranije. Bilo je mraz, ispod Sinjajine, možete zamisliti, kao u Sibiru. A njega nikad niko nije smeo zameniti, morao je izdržati na stražarskom mestu. Nikada ga nisam video da nekoga ruži, ali jednom se bio strašno naljutio na nekog oficira, nešto mu nije uradio. I sam je vikao po dvorištu, a ne zna na koga, kao da je na nekoga drugoga. Nije ke ni kaznio toga oficira nešto što nije uradio kako treba, niti je bilo kaznene, ni za koga kazne nije bilo kod njega, ali je pravde bilo. Od čega je bolovao Draža? Pa nije on bio bolestan, nije uopšte bio bolestan. Mislim ovako... Ne, kazao si jednom da je bolovao od pravde i od istine. Da, od pravde i od istine, naravno da je bolovao. Bolovao je od pravde, to je... On je bio veći socijalista od svih ovih drugih socijalista. Koji su postajali u to vreme Engleza, ovih Šveđana i ovoga. A zašto ga Čerčil nije voleo? Čerčil ga zato nije voleo jer on nikad socijaliste nije voleo i Čerčil je bio celog života protiv laborista, a laboristi su bili socijalista. A socijalisti su bili slični, ali laboristi su bili slični socijalistima i Draža je bio čvrsti socijalista i borac za pravdu. A nije se borio samo za Srbe. On je postupao i prema muslimanima i prema drugima, isto je poštenim. Isto je tako postupao kao prema Srbima. Mustafu je više uvažavao. Mustafa je nakratko bio nekoliko dana tu. Mustafa Golubić. Nismo znali, znali smo ga samo kao Mustafa. Više je njemu poklanjao pažnje nego onim srpskim vojvodama koji su bili tamo. I tako je oni te sitne stvari gledao je vojnika kao oficira. Nikada nije izdvajao da je neko važniji od drugoga, od vojnika. A bilo je, mi smo bili svi u tom vodu i u toj četi, štabskoj četi. Ja sam bio u prvom vodu i mi smo bili, lično smo Dražu obezbeđivali i njegove glavne, najvažnije saradnike. A i ovi su drugi obezbeđivali, tamo su bili telegrafisti, tamo su bili američki misionar, tamo je bilo i oficira, telegrafista, šef telegrafista, ne mogu ja sam počeo da zamuckavam. Šef telegrafista bio je kapetan Pevec, Slovenac, a bio je i Dejan
i moj brat, oni su bili telegrafiste glavni tu. Moj brat Milorad Jokić. Ja sam nosio uvek, šifrant je bio, sa nama je tu stanovao isto, u dvije zgrade smo bili tu, a isto dvorište. Šifrant je stanovao sa nama i šifrant je uvek, pošto sam ja bio najmlađi, uvek otvoren koverat mi je davao da nosim. To je bilo šifrovano, nije ga zatvarao. Ja sam bio glavni njegov poslušnik da odem, da odnesem, to je bilo oko kilometar i po daleko, da odnesem ove telegram, da odnesem na telegram tamo da se kuca. Ovaj je koji je bio američki predstavnik, on je bio Hrvat, poreklom i govorio je, dobro je govorio ovaj jezik. Ali je mrzeo, jako je mrzeo Srbe. Nije dozvoljavao nego da ga pušte da ide po selu, da on ide sam po selu. Ali nije sam htio se dozvoliti da ide on sam po selu, ću da ga ubiju, izgovor više, ubit će ga komunisti, pa ćemo da odgovaramo za njega. Tako da ga je Draža bio izolovao i nikad nijednom nije kod Draže došao, nije ga poslao, nije niti došao. A bio je sve celo vreme, bio dok se stokši u Srbiji. A ko je bio Voja Lukačević? Kako? Voja Lukačević, ko je bio? Pričaj o njemu nešto. Voja Lukačević je došao, kada su da je Dražo, to ćete postaviti. Kada su da je Dražo, kada je Dražu smenio Čerčil, onda je došao mjesto Draže Voja Lukačević, kapetan. Voja Lukačević. I mi smo započeli, isto smo mi bili ono što jesmo bili, ali nije bio Draža, nije kontaktirao sa vladom, nego Voja Lukačević. I nas je bilo oko 200 tu. Skupilo se, jer su bili, svi se razišli. Nemci su zarobili bili Pavla i oko 400 četnika su zarobili. U Lepče polju? Kako? U Lepče polju. U Kolašinu. Aha. Kolašinu. Jeste videli Pavla Đurišića, jeste? Koga? Pavla. Kako ne znam, znao Pavla Đurišića, poznavao sam se, su dolazili kod Draže. Ko je bio tu još od kojih? Ko je bio tu još od komandanta? Komandant misliš... Recimo Račić, recimo... Kod Pavla. Bio je Filip, ko je bio to još? Ne, ovdje kod nas je bio komandant ovog štaba Miljan Janketić. A ovi drugi su bili posle tamo okolo Pavle Đurišić, Miloš Pavićević, koju, ne mogu da se sjetim trenutno, sve te ljude poznavao sam, bili su kapetani, bili su oficiri, a bilo je i rezervnih oficira. Bilo je i rezervnih oficira koji su bili komandiri Četa. Milorad Popović, on je poginuo u Lepču. Koji? Milorad Popović. Njega se ne sjećam. I kako je prošao Voja Lukačević od Engleza? On se je borio sa partizanima. Partizani su ga naterali tamo do kraja Crne Gore. On nije mogao više da izdrži.
a Englezi su se iskrcali na obali Crne Gore tamo. I on je pobegao kod Engleza. Englezi su ga vezali i predali ga partizanima. I Englezi ukrcali su se nazad, su se ukrcali i otišli. E, šta je bilo dalje sa Vojom Lukačekom, teško njemu, nikoga više partizani nisu mrzili od Voje Lukačevića. Kako je on završio, to niko ne zna. A znaš nešto o jamama u Sloveniji? E, u Sloveniji ne znam. Ništa. O jamama. A o jamama ovim, u Kočevska jama. Kočevski rog, da. Kočevski rog. Bio sam tamo, ali nisam tamo, bio sam do Kočevskog roga i bio sam ja u Sloveniji gore. Tu su Englezi razoružali četnike koji su prešli austrijsku granicu. I Englezi su ih predali partizanima. Partizani su ih doveli tu u Kočevski rog, iako 5000 sigurno da je ljudi bilo, mnogo je u kostiju. Tu su postreljani moji poznati drugovi i ti, oni su postreljani jer su Englezi predali partizanima razoružane. Čijim partizanima? Slovenačkim? Ne, crnogorski. Bili su, uglavnom crnogorski partizani su bili. Ali oni su stigli bili do austrijske granice. A slovenački partizani su samo bili tamo. A moj brat se spasio kod slovenačkih partizana. Kako? On je razboleo se, on je bio sa Dražom kao telegrafista. I onda se razvoli kad su prešli u Bosnu. Tu se razvoli od ovog pegavog tifuza. Tu se moralo bežati, ali nisu mogli da nose bolesnika i ostave njega u jednoj kući. On je u toj kući bolovao i ozdravio, uzdigao se. Kad je ustao na nogama, više nije znao, niko nije znao gdje je Draža, ni gdje je ta njegova jedinica. On se priključio nekoj jedinici, ko zna koja je iz Srbije bežala prema Austriji. I uz njih onako samo prišao njima i sa njima išao. I bili su umorni, a on je bio još iscrpljen dosta od toga tifuza. I on je zaspao. Oni su ljudi koji su se poznavali među sobom jedan drugog obavestili da idu partizani i oni su otišli. A on je ostao spavajući, njega niko nije probudio. Došli su slovenački partizani i tu ga zarobe. Hoću se, kaže, sa nama hoću. I on pođe sa tim slovenačkim partizanima, pođe u Sloveniji. Ali dođu i crnogorski partizani i on je imao mnogo drugova, školskih drugova, imao tih baš koji su bili komandanti tamo u tim. Ajde, on hoće da ide u crnogorske partizane i pređe ovamo. I oni pođu za Srbiju. Ali i ovdje slučajno našao moju majku kod stanice. Tamo su stali na stanicu i produžili dalje. I on je otišao dalje, ali nekoga od ovih koji su ga poznali, prokazali ga da je bio kod Draže i njega strpaju u vaspitno popravni dom u Nišu. Tu je nekoga iz Kruševca pustili su iz vaspitnog popravnog doma i on ga zamolio da kaže mojoj majci. Ne bi ne znali.
I on kazao moje majci, pošto sam ja išao u vaspetno popravni dom, i tamo dozvolili su da razgovaramo sa njim jedno 15 minuta, ali posle je došla amnestija. Njega niko nije optuživao, pa i nije nikoga ni ubio. I on je došao ovde i zaposlio se u Kruševcu. Znaš nešto o Pavlu Đurišiću još? Pa o Pavlu Đurišiću poslednji naš ostanak bio je svađa. Ja sam bio jako oboleo zapalenje od rane. I meni lekar predlaže da idem u bolnicu za Srbiju ovamo gde se nađe bolnica. I ja priđem jer bilo još dvojica, trojica bolesnih. Šta je tebi, ajde, bolesno, ajde, idi. A mene pogleda, a šta je tebi? Ja mu kažem, ne možeš da deliš. Kome? Pavle meni kaže. Pavle? Pavle Đurišić. A ja sam se prošlog dana ozbiljno ostavili Pavlovi, Pavlova pratnja me ostavila samoga tamo bolesnog, a moj otišao je napred sa nadom da će ovi mene da sačuvaju i da me dovedu. I dali mi, skinuo se jedan mladi oficir, evo ga, izmešao sam. Idemo otude i ja više nisam mogao, prešli smo tare, ja više nisam mogao da idem. I moj komandir Čete dolazi, za nama ide Pavlova pratnja. I neki na konja, neki pešice. Na konja jedan mladi oficir, potporučnik je bio. Ja se na konje, to je njegov konj, kažem, daj man, molim te, skini se, skini se, ovaj nam je borac, bolestan, skini se, ti si mlad, pa idi me, a daj njemu konja. I onaj pristao, ovaj je bio stariji, pristane i ja popnem se na konja. I naši su otišli napred. Kad je on vidio da su naši otišli napred, kaže, dobro, ja ne mogu više da idem ovaj. Bilo je uzbrdo, nije bilo baš lako. Ja ne mogu da idem. Dosta se jahao. Šta ću ja? Tuđi konj i ja se skinem. I oni odu Pavle i ode pratnja. A ja ostanem potpuno sam tamo. Partizani svuda okolo po šumama razbežali se od nas. I ja sam bio toliko ljut na njih što su me tako ostavili, da sam ostanem, da su mogli partizani, da je neko me primetio od partizana, bi me ubio ili zarobili me tu i ubili me. I ja sam se sa Pavlom tako oštro raspravljao. Ja sam bolestan, ja moram da idem u bolnicu. Ne može. Ja sam bolestan, ja moram u bolnicu. A naš lekar čuje, on je bio prilično daleko, čuje raspravu. Dolazi lekar i kaže Pavlu, on mora da ide u bolnicu i Pavle je očutao. Tu sam se ja rastao sa Pavlom Đurišićem. Koliko si imao godina tada? Pa ja sam 23. u decembru rođen, evo sutra mi je rođen dan. Sutra? E tako, imao sam 17 godina, 18, tako je. A kakav je bio odnos Draže i Pavla Đurišića? Dobar je bio odnos među Draža i Pavla, sve dok je Draža bio glavni komandant. Posle se malo mimo ilazili, pošto Draža više nije bio pri vladi. Pošto nije bio ministar vojske, dok je bio ministar vojske,
Pavle i on se dobro slagali. Pavle je bio dobar borac i sve to, ali je Pavle bio malo onako oficirski. Prema vojnicima, a Draža nije. Draža je bio kao roditelj prema nama vojnicima. I sve je bilo u redu dok Dražu nisu skinuli sa položaja. E, posle Pavle je bio zarobljen i zarobljeništva pušten. Onda je tek Pavle došao kod Draže i tu je bilo nekih i sporazuma i nesporazuma. I sporazuma i nesporazuma. A koga je zarobio Pavlo? Kako? Pavlo, ko je zarobio? Nemci. Nemci su došli, to je istorija, preko Neretve. Bila je, preko Neretve ovamo bila je Italija, a tamo je bila Nemačka, Hrvatska i ovaj. I nije dozvoljavao Mussolini da Nemačka vojska progoni partizane i četnike, da progoni po Crnoj Gori. Mussolini nije dozvoljavao. E onda, kad više nisu mogli da se odbrane Italijani od partizana, oni su dozvolili da pređu i Nemci, i Nemci su zauzeli Crnu Goru. Ali ne da progone četnike, nego da progone partizane. Ovi su umorni došli sa bojišta tamo i sve to malo da se odmore u Kolašinu. Jedan deo ljudi nisu se nadali su da ih neće Nemci zarobiti. Ali sve one koji su tu se našli i Pavla zarobili su Nemci. Od njih je oko blizu 400, nisu drugi se razbežali. I tu su Nemci su zarobili četnike u Kolašinu i poslali u Solun. Ino tamo je groblje ima, četničko groblje ima u Solunu dole, ovo srpsko groblje. Na Zetinliku? Jeste. Gde su ono ostali? O Nemcima i ovo. A pričaj kako je bilo u bolnici kad si bio posle ranjavanja? Posle ranjavanja imali smo mi miliciju. Milicija je bila pod komandom italijanskom. A naši ljudi, milicija. Ali oni nisu bili za Italijane, nego su bili sa nama. Ali samo su nam pomagali da mi kod Italijana da nas prikažu kao civile i to. I onda su nas uzela milicija i povela nas u bolnicu kao civile, a ne kao četnike. I tu sam ja ostao, bio je upravnik bolnice kapetan Russo, Italijan, hirurg. Dva puta me operisao za 15 dana. I prebacivao me, posle sam mu psovao majku kad sam bio opio se. Pa me gušili. Pa mi ja psovao majku i sve. I on dao i se ovako i šale. A znaš sve što sam mu rekao. I meni, dok se ja nisam opio, ja sam psovao. Jer me toliko mi je bilo, onda narkozom su opijali, nije se ni injekcijom, nego narkozom. I onda te uguše, potpuno te uguše. Ja sam se gušio, mislio sam da ću da umrem. E tako,
A taj kapetan Ruso bio je surov ovako i sve to. Ali je bio jako veliki specijalista i za svakog bolesnika on je interesovao se i radio što je najbolje mogao. A meni je, izvadio mi je kost, tu mi je bila slomljena kost, ovoliko kost mi je slomljena na kuku, on mi je izvadio tu kost, pa me i drugi put operisao da to se zakrpi i to. I to za kratko vreme. I tako sam ja u bolnici sačekao partizane. A je tu bio i Nemac neki sa vama? Ko? Među vama je bio neki Nemac ranjeni. E, to su ga ranili četnici posle boje Lukačevića. Mladić je bio i taj i on, dečak bio 18 godina, možda je bio i mojih godina, ili možda i mlađi bio, ne znam, to kosanac, mojih godina. I njega dovedu, sazralili se četnici, dovedu ga u bolnicu. I on je ležao sa nama četnicima, ranjenima, u bolnici. Onda dolaze Nemci i muslimani. I ovaj musliman hoće sve nas da prebaci u Sandžak, pod njihovom komandom muslimanskom. A on je tumač govorio nemački je govorio perfektno. Onaj komandant priđe i ovome Nemcu iz Stuttgarta je bio taj mladić. Pitao ga šta znamo mi, šta su oni razgovarali. Mi smo vrlo lepo ponašali se prema njemu. Samo je ruka bila ovde, slakati ovaj zove. I on kazao komandantu da ga nismo uznemiravali, da smo bili sve dobri. I komandant otvorao onoga, onu džukelu muslimansku otera tamo. I taj Nemac nas je spasio da nas ne pobiju Nemci u bolnicu. E, znaš nešto o Dragutinu Keseroviću? Ja znam Keserovića, ja nisam poznavao do Kruševca, a u Kruševcu tu sam došao i javio se, to je red bilo, došao sam iz bolnice, dobio sam 30 dana bolovanje. I ja sam se javio tu, dali su mi hranu, tu kod crkve je bio magazin, ona je kuća. Lepa ona kuća, onamo, od crkve tamo kad se ide prema Zakićevu. To je bio magazin četnički, ja sam se javio tu i oni su mi dali luka, brašna, krompira, šta je imalo u magazinu, dali su mi za mesec dana da budem kući, a hranu su mi oni dali. I ja sam kod njih bio i poznao sam se sa sudija bio Crnogorac. Pa se poznavao, moja majka je išla kod njih da pita za sinove i on joj upoznao taj sudija Crnogorac i sprijateljio sa nama. Onda sam ja ostao tu. I došao sam bez oružja, oružje mi je ostalo tamo na Mojkovcu. Izašao sam u grad, nisam znao ni ulice, ni ništa, nego ovamo pre glavnu ulicu. Onda je bio bioskop Takovo.
Tu vidim dva četnika onamo i kažu, beže, beže. Ja ne znam šta je. Odjednom ja sam ušao u vrata, a ne, vrata su zatvorena. Nego samo sam se malo sklonio u vrata. Odjednom je zapucao Rafal od ozdo iz rešetao spomene gore ona Boška Jugovića i ono. Čizmu. Čizmu i ono, a pucao je od ozdo ispod crkve dole. I su ga tu napali, četnici su ga napali, gde je sad sup, odande smo ga napali četnici, jedno su pucali i ono su, ono nisu oni gađali spomenik, nego su ono mece prešli, a ja sam bio baš tamo ne 20 metara spomenika. Jesu se Nemci tad povlačili iz kasarne, tako biš? Jesu se Nemci povlačili tad? Nemci su se povlačili. Odakle? Iz kasarne. Išli za Kraljevo, je tako? Išli su za Kraljevo, do Stopanja su vodili borbu sa četnicima i produžili iz Stopanje. Koje to godine bilo? 44. 14. oktobar. A da. A Rusi su došli, druga vojska ruska. Ovo je bila ruska vojska. I one sa četnicima borili se, borili, žestoka je borba bila. Ovo je su bili partizani i Rusi. 17 Rusa je poginulo. Ovome. A odozdo su... Odozdo su... Odozdo su došli, od Jasike su došli general i ruska vojska i došli su kod Kecerevića. Sa Kecerevića i bio je jedan... ovaj američki oficir, kapetan. I tu kod spomenika bio je balkon, oni su držali govor. Rusa nismo razumeli, pričao je i on nešto. Govorio je Kecerović, nešto je prevodili su što je govorio onaj Amerikanac. A Rusa nam niko nije prevodio, ali on je pričao tu. E, onda su naredili da ne pucaju na Ruse. A kao oni nisu pucali na Ruse, Rusi su ih razoružali i predali partizanima. I ja sam otišao da kažem majci u Bivolje da sam živ. Da sam živ i zdrav, jer nije znala ovom pučnjava, to je bila žestoka pučnjava je bila, na Rasine je bila ovom. 17 Rusa. Kad se vratim otuda, od spomenika ovamo idem prema, da tražim Kecerovića, jer nisam imao sve jedinice. Kad oni idu odozdo od štaba, štab je bio dole, gde je onaj kazandžija. Oni idu od ozda i ja vidim ljudi nešto su unezvereni. I ovaj je sudija, vidi me, idi kaži onima u Bivolju tamo je bio zatvor. Idi kaži mu neka pušti one iz zatvora i nek ide za nama. Ja pođem, nisam stigao kod fontane. Sretnem partizane, vode četnike ovaj, razoružane. Ja brže pobegnem odatle. A nisam znao kuću, ovamo znam da su otišli uz brdo Kecerović i još sedam njih je bilo. Da su otišli uz brdo i ja idem uz brdo da i negde stignem. I tamo mene zaustavi ruski vojnik. I on mlad, malo, možda, nije ni stariji bio od mene, možda malo jednu godinu, dve stariji od mene. Stoj, rekao, ne, idem kući. Ne može, sedi tu. Neću, idem kući.
Ja znam ako me zarobi, šta me čeka. Kažem, neću da se ide, idem kući. Ne može kući, sedi tu. Ja se vratim nazad, nazad mi nije vrat, nije. I čekam kad će on pucat meni u leđa. On nije pucao. Da sam išao napred, možda bi pucao, ali ovamo kad sam mu vratio se nazad, nije pucao. Kad dođem ja kod spomenika, suda okolo četnici, Mirka Tomaševića, koji se borili na Rasini. I oni, retko koji je ostao živ, posle su ju u Paraćinu tamo odveli i tamo su u Paraćinu sve pobili i bacili u baruštine dole. Neke znam i koje su tu bacili, streljali. A šta je bilo posle u Kušovcu? Posle sam ja pobegao, došao u grad i dođem kod mog poznanika, prijatelja iz našeg mesta tamo, a to on je bio direktor rasadnika. Agronom je bio direktor rasadnika. Kuću ja, šta ću, ne smijem do bivalja da idem, odem kod njega kući. On je Burić se zvao. Bio ja tamo i sakrio se kod njih, kod svojih prijatelja, nas zbog svega. Kad dolazi on i je jedan oficir, komandant ovih partizana koji se borili na Rasini. To mu je brato strica taj bio komandant koji je Burić koji je borio se na Rasini. I sad kućemo, šta ćemo, onu jednu sobu, ja u drugu sa njima tamo, kao porodično bio. I tu ja ostanem do sutra ujutru. Kaže mi on, ajde, ne dira me on ništa, jako on partizan, zna o čemu se radi. I kaže mu ja sam bio četnik, ajde sa mnom. Reku, ne, idi ti, ja ću da dođem, ja ću posle da dođem. I on ode, a ja ostanem u Kruševcu, dođe mi majka i nađe me tamo i mene u bivolje sakriju tamo. Nije me niko ni poznao, samo što sam došao, bio 10-15 dana. Tu me nađe odvornik i nisam se javio komandi za rekrutaciju. Nađe me odvornik i u bivolji došao kod mog kuma, Šuštar je bio moj kum, da pravi, šta je, ko je ovo, šta? Pa to je izbeglica iz Peći. Što se nisi javio, kaže tamo Pa rekao, nisam bolestan sam bio. Odmah da se javiš komandi tamo. Lekarska komisija. I ja javim se komandi i ovaj počeo da viče na mene. Ko je komandi? Čije? Ovoj partizanskoj, vojnoj ovoj, regrutnoj, regrutnoj. Počeo da viče na mene i onaj mlad je bio, lekar je bio mlad, a i on komunista je bio, ne bi bio sa njim da nije komunista. Gleda me on, gde si ranjen, pa rekao, ranjen me Šiptari. Kaže ona, ajde da ide na front. Ne, kaže, ne može, on nije za front, ovaj lekar, nije on za front. Može ovde u komandu područja. I ja ostanem u komandu područja, ovde u neki radni bataljon. I bio mi je, ako ste čuli, Petljavija. E, on mi je bio komandir voda.
I ja se tamo umešam, odemo posle za Nišku banju, iz Niške banje ja se razbolim i tamo ponovo do ovoga, jer smo tamo radili, smo u Jelačnici i otuce ja vratim, ali uzmem jedan, bio je popče, nije bio još pop, nego bio bogoslov, on nam je bio čata. Da on mene dozvolo da dođem kući da vidim majku pa da idem u bolnicu. Kad ja dođem da vidim majku, pa pošto imao sam dozvolo da idem u bolnicu na lečenje, upravo na sanatorijum na lečenje, kad ja ovo, oni su došli iz Niša, došli ovde. E, šta je? Demobilizacija. Ja neću da idem. Kad ovam ovaj komandant bataljona, kako nisi, zašto nisi u bolnicu otišao? Pa neko neću, porodica mi je, bez ičega moram da budem kod porodice. Kaže, ti si zaslužio smrtnu kaznu, jer nisi, a ja ne smijem ni da mu pokažem ono zbog ovoga, da imam dozvolu. Ajde, kaže, dobro, ajde, kaže, sad idi. I tako se ja se demobilišem u Žakićevu i zaposlim se prvo u rasadniku od ovog prijatelja što sam se sakrio. On me zaposlio tamo, pa sam posle došao mi brat. Brata pustili. Brat je imao gimnaziju, pa su ga ovde i cenili, Boga mi, cenili su nas. Cenili su nas sve, Đoka Kikeran, onaj, što je bio Ljuba Milošević, što je bio... Ne mogu više da se setim tih... Bio je predsednik Sreza, Milošević. A ko tebe u stvari ranio? Gde si ranjen? Ja sam ranjen više berana. Ranio me moj najbolji drug koji smo bili komšije. Ali nismo se znali, nego on je bio partizan i moj, samo on je imao pušku metraljez. I on me ranio. A posle taj moj drug, to je najbolji borac bio, a posle loše prošao i kod ovih, kao informirovac. Završio na gore. Tu sam ja, oni iz zasede su pucali, jer mi smo išli preko planine, nismo oprezni bili dovoljno, a oni su bili u šumi i to je njihov bio teren. I poslednji rafal koji je ispalio, i poslednji moment kad sam trebao da padnem u zaklon, pogodili su dva metka, evo ovaj ovde i ovaj ovde. On me pogodio, jer nisu imali drugi puškometrljez nego njegov. I on dolazi u bolnicu od bubrega i legne pored mene. Gde si bio, šta si bio? Onda sam saznao koliko, svega je 17 njih bilo. A nas je bilo 72. Oni su pobegli odmah. Ja sam ranjen ostao i mogli su da me ubio, su mislili da sam mrtav. I onda su naši pošli otad na juriš, ovi su pobegli i tako su me spasili, doneli su me u bolnicu. I ti si se sa njim sreo u istoj bolnici? I u istoj bolnici i do krevet do kreveta. On je bio pokretan, imao od bubre, a nismo ni imao kod da nas služi neke devojke. Nisu bile bolničarke, neko tako. On me služi ovaj, ja nisam mogao da ustanem da nosim gusku i ono.
On me služi A je znaš nešto o streljanju na Bagdali? Ja ne znam ništa, bio sam u Bivolje dok su ta streljanja bila, ja sam još bio u Bivolje, nisam bio sa vojskom. Svako večer oko 10 sati bila je kućnjava, a posle sam došao, bio sam čuvar rasadnika. Kad sam se vratio iz vojske, dali su mi jedan karabin francuski, ja sam bio čuvar, tu su rovovi bili gore. I neki su rovovi bili zatrpani, tu su bili ovi koji su streljani iz Kruševca, koji su streljani, oni su u tim rovovima zakupani gore. A ono malo dole i ono dole valjda su kopali, šta znam, samo znam. Dam da su tu sahranjivali, a ja sam bio baš čuvar na tom terenu. Rovovi su bili zatrpani i tamo mnogo ima kostora koje nije niko našao. A šta kažeš za današnje ove rodoljube Šešelja, Vuka i tako dalje? A, oni su rodoljubi za sebe. Veći rodoljubi za sebe nego za narod. Nema tu rodoljublja. Ne bori se rodoljub za sebe. Rodoljub gine za narod. A Vuk i Šešelj više su se nosili tamo za svoje položaje nego za nas, borce koji smo stavili. Ništa nismo ne dobili. Evo dobili smo, po zakonu smo dobili sve, a ovako nismo dobili ništa. Ni jedan dan boračkog staža, ni ono što sam bio, ovi su drugi dobili po godinu dana što su bili u komandi područja, a ja nisam dobio ni to jer sam bio u četnike, u izdajnike. Kako? Tvoj drug Uroš Šušterić, koji je još živ i bio na strani četnika, šta on dobija sad u Sloveniji? On dobija 300 evra na spomenici. On je tu smo negde par meseci između nas. Evo i sad je još živ, ide moja čerka gore, viđa se sa njim, evo on mi je poslao to za Vidovdan. Još je živ, ali je još teže bolestan od mene. Što znači da je država Slovenija priznala Ravnogorski pokret kao antifašistički? Priznali Ravnogorski, ja sam, nego nema, ne znam gde mi je tu članska karta. Gibanje, oni zovu Gibanje. Ja imam njihovu, njihov sam član i plaćam članarinu tamo. A ti, jel imaš tuđu negu možda, nemaš? Gde? Ovde. Nemam ja ništa. Ne daju mi ni tuđu negu, ni ništa. Imam pravo na tuđu negu kao radnik. A koliko godina sutra puniš? Kako? Koliko godina sutra puniš, navršavaš? Sutra počinje 95. Izvinjavam se, evo nisam sposoban da govorim, nisam ja loš govornik. Ja sam sa ljudima radio. Radio sam samo sa ljudima i novcem. Najgore stvari koje i najopasnije, to sam ja radio. Čika Nikola, molim. Ima li danas časne ljudske reči? Jeste popili? Hoćemo, hvala. Ajde, nemam ništa da vas častim, ne mogu ništa da kupim. Kako stoji danas časna ljudska reč? Danas. Ja sam i mene su uzeli novac koji sam zaradio u Libiji. Doneo u banku ovde i to mi zarobili. Na časnu, komunistku reč.
Posle sam jedva izvukao nešto kašičicu po kašičicu i to sam potrošio i propalo mi. Ja sam imao kod Gadafija, a ja sam imao sa službenim pasošom sunio. Kod Gadafija sam imao platu koliko i njegov ovaj pilot mlaznog aviona. Kao konobar. I tražili su me, pobegao sam od Amerikanaca, bolje da pobegnem živ, ostao sam, na godinu sam otišao, ostao sam dve, ali su hteli da me zadrže i dalje. Ali ja sam pobegao dok sam živ, do mene, jer su bile, rakete su bile na 100 metara od mog stana, one protivavionske. Mogle, a u bazi ovamo, to je bila najveća baza, kamere bombi otkrivene, nezaštićene. Bolje da idem ja ovamo, a kad sam došao ovamo, poslali su akt od ministarstva iz Libije da se vratim, ja nisam hteo da se vratim. I bolje što se nisam vratio, ostao sam ovde kod svoje porodice i evo doživio i penziju. Izvinjavam se, evo nisam spreman sve da vas, ako vas sve što vas interesuje, ja pamtim sve, nema ništa da sam zaboravio. To su događaji bili koji se pamte. Pričaj svega što se setiš, a što smatraš da je važno, kaži. Pa eto šta, vidi, eto mi smo bili tamo braća, rođaci, sve. Jedne su bili u partizane, mi u četnike. Kad se nađemo na bojištu, mi se borimo jedni protiv drugih. Kad se nađemo ovamo, u gradu stavimo oružje, mi se grlimo i volimo. I pomažemo jedan drugoga. Tako je to bilo. Nisu se ljudi mrzeli. A ti koji su bili komunisti, bilo tako zamlaćenih, da su uništavali ljude. Bez ikakve potrebe, ja znam, eto jednog mog rođaka, samo što je nešto rekao protiv komunista, bio je sa mnom, nisu ga dirali. Streljali su ga, posle rata. A kad se prvi put čulo za Tita, kad se on pojavljuje? Pa dobro, ja sam živio u Vitomirici, a Vitomirica je bila Moskva. Mala Moskva. A moj brat je bio u gimnaziji u Peći. Tu su bili i profesori su bili ovaj komunisti. Tada je bio, komunistička partija je bila legalna. Je znate za to? Koje godine? Kako? Koje godine? Pre rata. Eto, ja sam bio u osnovnoj školi još. Prerat. Ja sam bio u osnovnoj školi kad je komunisti su bili još legalni. I onda, koga su bili, ono, ministra koga su bili, onda je komunistička partija zabranjena. Tek 29. godine negde, ne mogu da se setim, treba da znate. Tada je zabranjena. A moj učitelj, taj prvi učitelj moj, on je bio član komunističke partije. Nisu ga kažnjavali ovako, ali su ga poterali na rumunsku granicu. Nisu mu dali ovde. Pa se ponovo nekoga je vratio. Komunisti su bili jaki u vlastima. Pa su ga posle otud ponovno poterali na bugarsku granicu tog mog učitelja.
pa se ponovo vratio, jer su komuniste u vlasti imali mnogo svojih prijatelja. A slobodni su bili da govore, mogli su da govore šta hoće. Niko nije kažnjavao nekoga što je komunista, nego samo što nije, pravi nered. Kod ko ste pisati? I u organizaciji pirata kod ste pisati. Pa da ga pitamo, kako je nastupio kod njega? Kako je? O Kosti Pećancu je, znaš nešto? Pa ja sam prvo bio kod Koste Pećanca, ovaj moj komandant što je bio, Vuksan Gojković, on je bio veliki prijatelj sa Kostom Pećancem, on je bio naravno srpski načelnik, a posle je se penzionisao i bio ovaj komandant za Metohiju, četnika, a to je moj rođak. I on me primio u četnike još. Jedino ja sam od mladića imao četničku legitimaciju. I ti sam bio kod Koste Pećanca. A i on je posle prešao kod Draže i posle su ga streljali, su ga gore u... Kod Soko Banji? U Sloveniji. U Sloveniji su streljali ovoga moga rođaka. On je bio vojvoda za Kosovo. A šta znaš još o Voji Mihajloviću, Dražinom sinu? Kako je poginuo? Kako je poginuo? E pa, ne znam da on je poginuo negdje na Zelen Gori. Moj brat je ostao u nekoj kući, a oni su otišli na Zelen Goru i tada je poginuo Vojo. Pričali su mi to ljudi ovako, da iz priča. On je potrčao da spasi ranjenog druga, ono ubio i njega, na Zelen Gori. I tamo je sahranjen negde. Da, gde sad? Znam, manastir. Dobruno. A moj brat nije mogao da se vrati jer nije znao gde su i priključio se, rekao sam neko je. Jedinicu se priključio samo onako. I Slovenci ga zarobili. Ali ga nisu streljali? Ne, nego su ga pozvali, hoćeš sa nama? Hoću. I on bio, nego on je sam sebi napravio ovaj. On se nadao na ove Crnogorce, što ih poznaje, ali neće mi ni oni ništa. Ali ga neko ga je oklevetao i njega nabio ovde u vaspitno popravni dom. Ali nikakve tužbe na njega nije bilo, nije ni moglo biti, on je bio telegrafista, nije nikoga ubijao, nikoga, a nikoga nismo maltretirali, naš taj narod. Nismo mi nikoga maltretirali, mi smo se borili kao borci. Ali to ti je zalog bilo, ako pruže samo prst na tebe odmah, likvidiraju. Tako poštene, tako časne ljude su postreljali, ubijali, koje ja poznajem kao ljude ovako, koji su bili drugovi mome, ocu i tome. Tako je to vreme bilo. A kako sam ja ostao živ, Bog sveti zna. Čika Nikola, hvala ti, zamorili smo te u ovom priču. Nije, vi meni nisam, nego sam ja vas zamorio što mucam, što ne govorim. Ne, ti lepo. Nego sam se i ja izgubio sam se. Izgubio sam, Boga me, počeo sam ovaj, imam bolove, jake bolove, nema više, ne mogu da idem kod specijaliste, kod lekara, trebaš. Dva meseca čekam kod ortopeda da odem. Ne mogu da dođem do ortopeda. Pa zato smo se borili. Tako je. Da li je tako i u Engleskoj isto? Kod naših prijatelja? Da. Šta je hteo Draža da je ostao na vlasti? Draža je hteo socijalizam, a ne komunizam.
Evo je nešto slično laburistima ili ovaj... E, on je pokazivao cipelu. Imao je gojzericu. Ovako će nositi seljak, a ne svinske opanke. To je, što je, borio se za seljaka, za građanina. Za njega nisu bili važni neki školovani i ovi drugi ljudi. A uz njega je bio uvijek ovaj... Dragiša Vasić. Dragiša Vasić to je bio uvijek. I nikad Dragiša Vasić nam nije reč progovorio. Slušao sam šta govori tamo, kad dođe neka delegacija ili nešto, a nikad ne. A Draža je došao u oči Božića, došao je kod nas u sobi. Sedeo sa nama ceo sat i pričao nam kako treba da bude, šta treba da bude. On je bio socijalista po svom ubeđenju, a to je bio i Dragiša Vasić. I on ne bi dozvolio, on nije dozvoljavao da se njegovom sinu učini nešto, jer je najmlađi bio i on je najmlađi bio u pratnji tamo. Njih je bilo 17, a nas je bilo ovamo 25. I jedan njihov je bio na straži, imali smo dva, tri mesta. Mi smo držali dva mesta noću, a danju jedno. Oni su držali jedno mesto danju i noću uvijek. Tako da sam morao, 4 sata danju sam bio na straži pod prozorom tu u dvorištu, a 4 sata noći. A njegov sin isto toliko nikad nije dozvolio da mu pomognu. A bilo je, baš je bilo muke i hladnoće. Bili smo, i on je bio nežan, i ja sam bio nežan, ali ta hladnoća i to nas je održalo. A Draža je imao još dece? Imao je drice, ima ovoga... Ne vidim, samo da... Da? E, gde si mi? Ništa, završavam. Filma, koliko ima još? Sliša, koliko još? Ma da završavam. Nema koliko. Ajde, smo, završavam. Utarak, čeka da ti kažem nešto. Evo su neki tvoji kolege ovde. Evo, razgovaramo, nešto malo snimamo i sve to. Jer hoćeš da dođeš ti sa porodicom. A možeš ti da dođeš sam. Ajde, dođi malo pre da mi pomogneš ovdje da kupimo nešto. Ako dođete i ne najavite se, nećete imati šta da jedete. Kako? E, pogrešio sam, dođi ti što pre možeš. Ako te da imam pol... Dođi ti u ponedeljak trebamo, a utorak je slava. Da, dajmo ovaj flash, ovo snimu ti pa mu daj. Kako neće? Zato ti kažem pošalji ovo... Evo, ćeš da pozdraviš ove kolege tvoje. Evo moj unuk vas pozdravlja, novinar. Hvala, pozdravite i njega. Hajde javi mi se i dođi ti što pre možeš, ako ćete svi da dođete, dođite zajedno. Miška ne može da dođe,
A vi dođite ako, ako možete, ako ne, a ti dođi obavezno, ja mislim da niste toliko zauzeti. Bio na godinu tebe, da bi ja što zaslužio. Evo, evo snimamo nešto. Dobro, ajde prijatno. Da ste komunizam više? E, nije. Zina. To je moj unuk. On je diplomirao ovaj novinarstvo u Beogradu, a magistrirao u Bostonu u Americi. Radio je u američkoj ambasadi na, na projektima Ujedinjenih nacija i na engleskoj, u engleskoj ambasadi na projektima ovaj, isto Ujedinjenih nacija, ali to se završilo i raspuštena je da, i on je došao ovdje u Beogradu, ne može sad da nađe posao. Inače bio je novinar lista Vojska, Glasa, Blica. Evo tu, tu je na slici. I kako su se zvala deca, druga deca Draže Mihajlovića? Če, ona, kako se zvaši, Gordana, kako, nju sam viđao ovdje, samo nisam smeo da je se javim, ona je bila u Partizane. Tu se preko puta fontane, onda joj je bila jedinica i ona je izlazila kod fontane. Znam je, ali samo nisam smeo da se javim, bi mi uhapsili se ovaj... A Branko, sin Branko? A Branka nisam poznavao. Branko sam pisao, nikad mi nije odgovorio. On je bio i na Goli otok? Pa znam da je on bio na Goli otok i znam da je ovdje ja sam njemu pisao kad je bio u vladi, je bio nešto, da li te... Znam da je bio on... Bio je nešto? U vladi je bio nešto i ja sam mu pisao i nije mi odgovorio. A nije imao vremena, dobro. Pa dobro, nije imao vremena, evo, evo i on je ispustio svoje, ja ga nigde ne čujem, niti, niti znam je li živ. Dobro, čekaj Nikola, hvala ti. Čekaj, izvinjavam se, loše sam vam to ispričao, ali vi ispričajte, imate, imate te knjige, pogledajte, ja sam to pisao za istoričare. Kad budu pisali istoriju, da imaju, da imaju neku istinu pred sobom. I ništa nisam lažno uneo. Evo, Iron, sam dao te knjigu. Jeste. Eto. Neka ti je srećan sutrašnji rođendan i daj Bog da se vidimo, da slavimo istoriju. Evo vi, javite mi ako nešto treba ili ako, ako budete nešto davali preko televizije, javite mi da i ja čujem. Važi, javit ćemo ti. Hvala ti još jednom. Evo, izgubio sam se, znaš da sam se izgubio. Ja sam, ja sam, ja sam sa ljudima živeo, razgovarao. Mene su cenili, ovaj, generale su me cenili. Jer sam bio da je na takvo mesto. Nikad nije prošao Petar Gračanin da mi ne prži ruku. E, ona je... Kadijević. Kadijević je pitao što, što nema mene, gdje sam ja, što mene nema tamo da radim, kad sam otišao u Libiju. A ja pobegao od komunjara. Jel, čekaj Nikola, koji su bili bolji, komunisti ili komunjare? E, ne, komunisti su bili ono što jesu, surovi, sve, ali su bili pošteni ljudi. A komunjare, ni jedno, ni drugo nisu nije bio kod njih. To treba da slika.